Janju svata ozbiljno svaki zadatak. Majke, ti što sve dobro zadatak? Vidi, Kraljica, moj uzme u kupu da ti opalimo glavu. Ajde, bre, puši kurac, idiota. Debilčino, jedna mala. Puši kurac. Ja ću otići, ono! Napušiš mi se kulte i ti ti daj pore tebe! Jo, Miljan, izvini ako si ti bio, nisam te videla. Jedan, on će meni da kaže, ko je on? Ajde, bre, mrš. Ološ! Ma, renter, ben, neće da učeš, čuo, on neće da učeš, to je meni kaže. Ma, boli mene kurac za zadatak, nego meni kaže da ja neću da učestvujem u zadatku. Nemoj da se blamiraš, sedi tu, smiri se. Ološ, tada je moće meni da kaže. Nemoj da te ljubi, brate, nemoj moliti te. Jedi, Dubaj, jedi. Ja neću kao da učestvujem u zadatku. Ajme, da, neću. Ana, nemoj moliti te. Ja, ljudi, zbog zadatka, ne sveđa se, zato što je konje, nego se sveđa zbog zadatka. To što je konj, to je drugo.